danas, sutra i preko sutra Zajedno za Srbiju prikuplja podršku građana. Po zakonu 10.000 potpisa je potrebno da bismo mogli da uđemo u dalju proceduru registrovanja političke stranke. Evo, pre Dimitrovgrada sam bio u Nišu i tu sam danas. Nekako ovde su stvari od početka bile na dobrom putu i vrlo brzo posle formiranja poslaničkog kluba u Dimitrovgradu je napravljen snažan i veliki odbor i Zoran Petrov je preuzeo ovde jedan veliku odgovornost, jedan veliki posao. Samouprava, Solidarnost Evropa, to je politika za koju mi tražimo podršku, evo i ovde svih ovih ljudi koji su u našim prostorijama Zajedno za Srbiju ovde u Dimitrovgradu, kao i građana Srbije. Siguran sam da ukoliko ne budemo otvorili prostor, da milioni ljudi dobiju priliku u svojim naseljenim mestima, u gradskim kvartovima, u mesnim zajednicama, da odlučuju o budžetima, o tome šta im je najvažnije. Ukoliko odatle ne krene borba da se nađe način kako da pomognemo ljudima da se zaposle, kako da one poslodavce koji su fair prema svojim zaposlenima da ih pomognemo, kako da utvrdimo ko nije, ko nema dobar odnos prema svojim zaposlenima, pa da nađemo način kako da stvari popravimo. Ukoliko opštine ne budu skupina tako organizovanih naseljenih mesta koji imaju svoje budžete, a i da opštine sa svojim budžetima mogu da vode neku malu ekonomsku politiku, da takođe se bore za otvaranje radnih mesta, ukoliko ne budu imali više gradova nego što imamo danas, i ukoliko Srbija ne postane zemlja regiona, gde će se regioni, jedan mislimo da treba bude Vojvodina, drugi Beograd, treći preostali deo Srbije, ne dobiju snažne nadležnosti da vode ekonomsku politiku, da se bave prosvetom, zdravstvom, kulturom i sportom, a da Srbija bude jaka država koja donosi odluke vojsci, policiji, pravosuđu, spoljnim poslovima, bezbednosti, monetarnoj politici, mislim da ćemo teško pronaći način da izađemo iz ove dosta ozbiljne, velike i, boga mi, dugotrajne ekonomske krize. Samo milioni ljudi koji uzimaju svoju sudbinu u svoje ruke jesu put i način da mi brzo pronađemo u sebi snagu, da ove velike prirodne resurse koje naša zemlja ima sa ogromnim ljudskim potencijalom pretvorimo u bolji život.